O ne, opet sam se uspavala. Jana, šta hoće? Halo, da, Jana. Halo, Dijana, konačno si se probudila. Propustila si nešto važno, desilo se u školi, nije vezano samo za nas, već i za naš tim, razumeš? Znam, opet sam se uspavala. Jano, prestani da vičeš, odmah stižem. Šta se desilo? Dijana, požuri, čekam te, hajde. U redu, dolazim, doći ću u školu i sve ćeš da mi ispričaš, idem da se obučem. O ne, vreme je odvratno. Sad mi je jasno zašto sam se uspavala. Tako mi je dosadno. Šta da radim? O, znam. Imam igricu Dijanin grad. Tu možete odabrati novu odeću, cool šminku, nove nokte i, naravno, frizuru. A u igrici također postoje romantične priče koje morate da proživite za mene. I također nova poznanstva i zanimljive avanture. Jako se radujem, drugari, što ću čuti od vas koga sam srela na sledećoj zabavi. Možda onog pravog. Link do igrice je u opisu. Dijana, koji lak za nokte da stavim, roze ili žuti? Dano, zašto nisi u školi? Dijana, zapravo mi je loše i mama mi je pustila da ostanem kod kuće, a ti bežiš sa časova. Dano, zapravo se spremam za školu, špijunu mali. Bolje uzmi providni lak da se mama ne naljuti. Ha, providni, moji nokti će biti roze. Julija, jesi to farbala kosu? Da, Maruška, jesam, jel ti se sviđa? Baš ti dobro stoji. Patriče, molim te obuci nešto svetlije. Ja sam tako lepa devojka, tvoj stil ne ide uz mene. Điđi, uskoro ću potpuno da se promenim. Ajsko, ćemo dugo čekati našu poručbinu. Naravno, čekajte par minuta, nemam 10 ruku, ne mogu se odjednom da uradim. Moraš, mi smo cool bezboj igrači, uvek moramo biti prvi. Ko ste vi cool? O, vau, kakva žurka. Hoćemo dugo čekati. Izgleda hoćemo. Ajs, gde si? Jesi li tu? Nase, čao, jako sam zauzet. Napravi mi nekoliko topes čokoladi. Gde je moja omiljena Napoleon torta? Da, samo sekund. Interesantno, jesu to svi dobili stipendije? Šta se dešava ovde? Gde je Dijana? Ne mogu da dočekam. Jedva čekam da i kažem sve. O, konačno! Dijana, požuri! Oh, dosta mi je Dijana, bežanja. Dijana, požuri! Dijana, moram ti reći nešto. Jano, reci mi. Ne ovde, Dijana. Okej, idemo do kafića. Wow, toliko ljudi. Zašto je naš to zauzet? Dijana, ne možemo ispred njih da pričamo. Idemo u WC. Okej. Julija, šta je rekao? Ništa nije rekao. O, Dijana, ne razumem, jel sve zauzeto danas? Aj si, Nastja, izađite, imamo da pričamo nešto jako važno. E, ćao, vidim da si se uspavala, aj si, idemo. Uđi, Dijana. Jano, ništa ne razumem, jel te Brovas ti ostavio? Bilo bi bolje da me on ostavio. Dijana, nešto drugo je u pitanju. Jano, molim te, reci mi šta se desilo. Dijana, izdali su nas. Ti, ja, čak i Nastja koja je upravo poljubila Ajsa. Svi smo izdani, razumeš, svi. I ko je ta izdajica? Čekaj, Dijana. Ljalja. Ljalja. Ljalja nas je izdala. A, kakav horor. Sigurno je otišla sa Maksom i nije došla u školu. Dijana, Ljalja nas je ostavila. Otišla je iz našeg tima, razumeš? Šta?
Jano, reci mi sve, molim te. Dijana, znaš, propustili smo previše stvari zbog navijanja. U našoj školi se održavalo takmičenje u novinarstvu. Ljalja nam ništa nije rekla, učestvovala je i pobedila. Sada nije Zečica, sada je školski novinar, razumeš? Strašno. O, Ljalja, nisam očekivala to od nje. Okej, okay, Jano, ne smemo da odustanemo, niko nije nezamenjiv. Održat ćemo audiciju. Da, da, audiciju ćemo da održimo. Audiciju? Da, Jano, ne sme nas biti samo tri. Od koga ćemo birati? Od njih! Dijana, vidi, zar ti oni deluju kao cheerleadersice? Jano, jesi li glupa? Stavit ćemo objavu i sigurna sam da će se puno devojaka pojaviti. Devojke, šta ćete? Ajs, imam pitanje. Zašto je naš sto zauzet? Zašto? A, razumem. Devojke, da li možda imamo trening? Nastija, danas nemamo trening, već audiciju. Da, audiciju. Zašto ja ništa ne znam o tome? Devojke, oslobodite ovaj sto. Šta? Ovaj sto za cheerleadersice. Okej. Okay. Okej, devojke, ovaj sto za vas, samo rezervisan. Jesu li cheerleadersice VIP? Kostija, ajde, one su celebrity. Kakvi celebrity? Tu su samo cheerleadersice. Pa, vreme je da nađemo novu cheerleadersicu. Šta? Jel to je istina? Ljalja izašla iz našeg tima. Da, Nastija, da. O moj Bože. Bebo, jel to je istina? Jel vas samo tri sada? Narode, devojke, nisam ništa znao. Jel nećete da prestanete da se družite sa mnom? Ljalja je izdajica. Da, narode, stvarno je tako. Ljalja nas je izdala. To je u redu, tri nas je sada, ali organizovale smo audiciju i uskoro će nas biti četiri. A Max, hoćeš li i dalje biti sa Ljaljom nakon ove izdaje? Zaista ne znam, je li Ljalja u školi danas? Ne, nije. A ja sam čuo da Ljalja postala školski novinar. Šta, onda neću da budem sa njom? To znači da će školski novinar početi da kopa u našu privatnost. Devojke, ali ona zna sve naše tajne. Sad će cela škola znati sve naše tajne. Narode, reći će i moje tajne takođe. Lepo smo ti rekli da im ne veruješ. O, Dijana, tražio sam te, dođi u moju učionicu, moram da pričam sa tobom. Zdravo, rastaniče, Majk. O ne. Dijana, srećno. Okej, Brovasti, čao. Narode, idemo napolje. Ćao. Naravno, idemo napolje. Nastaniče, Majk, zdravo. Znam, uspavala sam se danas, ali sve je zbog vremena. Pada kiša, vlažno je, izvinite. Objava, navijačice Zečice traže novog člana. Audicija je danas. Dođite i pokažite šta umete. I vi možete postati naša navijačica. Devojke, ovo je moja šansa da postanem navijačica. Žabe, zašto čitate ovo? Vi ne možete da upadnete u tim Zečica. Beži, žabo. Ti si žaba. Čekaj, ko je to otišao iz Zečica? Mislim da je Ljalja, htela da postane novinar. Prečudno. Julijan, i ne pokušavaj, ne možeš da upadneš u tim. Šta, kukavice, ili ne mogu? Sumnjaš li? Upašći u tim, vidjet ćeš. Điđi, srećno. Zečice su najbolje, Zečice će pobediti. Dijana, sve razumem, vreme i to, ali ne smeš da kasniš na moje časove. Znam, neću više to raditi, smem li da idem sada? Dijana, nisam gotov. Ako nastaviš da kasniš na moje časove, pričat ću sa vašim cheerleader trenerom i bit ćeš izbačena. Ups, razumem, nastavniče Mike. Neću više kasniti na vaše časove. Mogu li da idem sada? Da, možeš. Dijana, upozorio sam te. Okej. Okay. Dijana, što je nastavnik rekao? Jel okej? Okay? Dođavala, devojke, to je jer sam kasnijela. Dijana, probaj da ne kasniš. Pa da, rekao je da... Oh, nastavniče Mike... Devojke, to se tiče i vas. Ne smete da kasnite. Devojke, nastavnik je rekao ako zakasnim još jednom na čas, izbacit će me iz cheerleadersica, razumete? Haos. Okej, Dijana, idemo. Imamo audiciju. Idemo, moramo da se presvučemo u kostime. U redu. Pa, devojke, srećno nam u potrazi za novom cheerleadersicom. Srećno. Dijana, koga ćeš izabrati? Ove devojke nisu dobre za to. Majlik, ostavi nas, mi ćemo ovo rešiti. Idi. Pa, devojke, mislim da već znate da je Ljalja napustila naš tim. Zato smo organizovale audiciju i danas ćemo da izaberemo novu cheerleadersicu Zečica. Da. Probajte da nas iznenadite, mada mislim da ne mogu baš. Pa, devojke, koja je prva? Koja je najhrabrija? Uzmite svoje pompone. Devojke, ja ću. Ja sam hrabra. Pa, Zečice, morate da me izaberete jer sam savršena za vaš tim. Razumete li? Savršena. Điđi, drago nam je da imaš toliko samopouzdanja, ali moraš da se boriš za ovaj kostim. Nikoga neće dobiti tako lako. Điđi, ajde, držim ti fige. Ti ćeš da budeš cheerleadersica.
Dijana, ne. Jano, smiri se. Điđi, hvala ti, dovoljno je. Dovoljno je, moramo da gledamo i druge devojke. Sledeća! Devojke, izaberite mene i nećete zažaliti. Maruška, tvoj red. Izvoli. Hvala. Hajde, Maruška. Maruška, hajde! Pa, Maruška, pokaži nam šta možeš. Devojke, Maruška je malo prevelika za nas. Kostim joj je premali. Nastja, nebitno je to. Bitno da ide dobro uz nas, razumeš? Da, glavno je da može da uradi barem nešto. Devojke, ako mi izaberete za svoj tim, postaću vaš čuvar i mogu da prebijem bilo koga, pogotovo žabe. Okej, okay, Maruška, manje priča i više radi, da vidim. Maruška, hvala ti, dosta je. Sledeća! Maruška, najbolja si, ti si moja cheerleadersica! Zažalit ćete što me niste izabrali, srećno! Hvala! Julija! Julija! Julija, hajde, pokaži nam svoj talenat! Julija, hajde! Hajde, Julija! Šta radiš ovde? Učestvujem u audiciji. Pa, navijačice, spremna sam da uradim šta god želite. Mogu da treniram svaki dan, mogu da naučim svaki vaš moto. Hajde, Julija, možeš ti to. Možeš ti to. Šokirana sam, Julija, možeš li nešto drugo da radiš sem skakanja? Julija, možeš li da uradiš most ili špagu? Devojke, o čemu pričate? Kakva špaga? Ja mogu sve. Mogu i špagu i most. Pogledajte. Evo. Žaba! Wow, Kostja, tvoja blondi je tako cool. Žabo, probaj se, ali nećeš uspeti. Žabe su cool, žabe su sjajne. Mi ćemo pobediti! Žabe, jeste li poludele? Mi biramo zečice navijačice ovde. Žabo, beži dok ti nisam ustala. Hajde! Ja mogu, vidite, ja mogu sve. Zečice su cool, zečice su najbolje. Zečice će pobediti. Čekaj, blondi, ali ti si sa žabama. Zašto želiš da postaneš zečica? Devojke, reći će žabama sve naše tajne. Pa jel me pribate u tim zečice ili ne? Toliko želim da postanem zečica. Ne volim žabe, toliko me sramota. Strašno. Navijačice, zečice traže novu devojku. Audicija je danas. Dođi i pokaži šta možeš. Da. O, čao, reci mi, molim te, gde je audicija za tim zečica? Ćao, gore je, ali sve devojke su tamo. Mislim da te neće izabrati. Nije tvoja briga. Wow, ko je ona? Odakle je? Što je tako nadmena? Blondi, žao mi je, ali ne možeš da uđeš u naš tim. Ne trebaju nam žabe. Devojke, ako ne primaju blondi, logično je da će da izaberu jednu od nas, zar ne? Hoću mene. Hoću mene. Mene. Ćao, jel se audicija završila? A ko je ona? Dijana, ko je ovo? Ne znam. To je nova devojka. Da, audicija nije gotova, slobodno uđi. Fu! Ko si ti, odakle dolaziš? Max, vidi, ako ova devojka postane zečica, imaćeš devojku. Neće više da ti fali jaja. Narode, ostavite me na miru, tako sam tužan. Predstavi nam se, kako se zoveš? Ne razumem, odakle je ona? Nije bitno, devojke, svakako nam treba nova navijačica. Zovem se Chelsea, želim da postanem navijačica. Stvarno, Chelsea, želiš da postaneš cheerleadersica? Tako je nadmena. Devojke, smirite se. Chelsea, pokaži šta umeš. Pokaži nam, Chelsea. Devojke, šta mislite? Onako. Mislim da dobro pleše, samo joj treba nekoliko treninga da uđe u štos. Devojke, treba nam nova navijačica. Molim vas da je odaberemo. Molim vas, odaberite me. Sve ću naučiti. Tako je nadmena. Wow, devojke, baš ima samopouzdanja. Tako nadmena. Da. Čekaj da postane moja buduća devojka. Max, držimo ti fige. Pa, birate li me za vaš tim? Dokazat ću vam da mogu da uradim sve. Primljena si! Da, dokazat ću vam da mogu sve. Pa, Chelsea, čestitamo! Čestitam, zvanično si u timu zečica. Devojke, hvala vam, moj san se ostvario. Pa, šta sad, idi presvuci se, svi ste slobodni. Hvala što ste učestvovali. Ne, devojke. Da li ovo neka šala? Još uvek sam sa žabama. Čestitam! Hvala! Hvala, narode! Slušaj, Chelsea, imaš li dečka? Šta? Max, ne trči pred rudu!
Narode, možete li da verujete, imamo novu cheerleadersicu Chelsea. Čestitajte nam! Lajkujte ovaj video, pretplatite se na kanal, kliknite zvono i čekajte cool nove epizode. Vidimo se! Ćao!